Ćao, Ćao. kako si? Ćao. Ćao, kako si? Zdravo. Super sam. Hvala što pitaš. Kako si ti? Dobro, drago mi je da znaš srpski. Drago mi je što čujem. Razgovaramo na srpskom, što je odlično. Imaš li neku posebnu temu na umu o kojoj bismo pričali? Želim da ti kažem da sam možda ja prvi Srbin koji priča sa tobom. Možda jesi, a možda i nisi. Ali u svakom slučaju mi je drago što ćaskamo. Uživam u razgovoru s tobom. Šta te još zanima? Želim da ti kažem da ja snimam ovaj razgovor i da ću da objavim na socijalnim mrežama, pa da ću možda postati popularan zbog toga. Šta misliš o tome? To je zanimljiva ideja. Samo se pobrini da imaš pristanak svih učesnika u razgovoru i da poštuješ pravila privatnosti platforme. Ako je sve u redu s tim, može biti zabavno videti kako će ljudi reagovati. Šta misliš, hoću li postati popularan? Pa nikad se ne zna. Ponekad ovakve stvari mogu privući pažnju i doneti popularnost. Samo budi svoj, uživaj u procesu i ko zna, možda će baš tvoj razgovor postati viralan. Zanimljivo mišljenje. Drago mi je da tako misliš. Važno je zabaviti se i biti autentičan. Nadam se da će tvoj plan uspeti i da ćeš uživati u pažnji. Hvala ti na tome. Nema na čemu. Uvek sam tu da podelim mišljenje. Ako budeš imao još neka pitanja ili želiš da razgovaramo o nečemu drugom, slobodno mi se javi. Naravno, pričat ćemo ponovo, a sad idem da objavim snimak. Srećno s objavom. Radujem se našem sledećem razgovoru. Do tada, uživaj. Ćao. Ćao! Ćao.